Mislite ovo, jedan jedini pucanj u Sarajevu, 28. juna 1914. godine. Zvuči kao, samo jedan događaj, zar ne? Ali taj trenutak je bio iskra koja je zapalila čitav svet. Hajde da zaronimo ovu priču i vidimo kako je, zaboga, jedan atentat mogao da pokrene lavinu Prvog svjetskog rata. I tu odmah dolazimo do onog glavnog pitanja. Je li ovo bio samo metak jednog čoveka? Ili je to bila zavera celog kontinenta koji je jedva čekao povod? Ko je zapravo odgovoran za početak Velikog rata? To ćemo da istražimo. Ali pre nego što se udubimo, hajde da postavimo osnove, čisto da smo svi na istoj strani. Dakle, imamo žrtvu, to je austro-ugarski prestolonaslednik Franz Ferdinand, imamo i počinioca, Gavrila Principa, mladog revolucionara. Događaj je, naravno, atentat, a posljedica? To je čuvena julska kriza koja će uvući celu Evropu u rat. Dobro, da bismo sklopili celu sliku, moramo da krenemo od početka. A početak je, logično, čovek koji je povukao obarač. Ko je on bio i zašto je to uradio? To je, da kažemo, prvi sloj odgovornosti koji moramo da skinemo. Gavrilo Princip, dakle, bio je deo pokreta Mlada Bosna. Sad, nemojte zamišljati neku strogo organizovanu grupu sa uniformama i pravilama. Ne. Mlada Bosna je bila više kao jedna labava mreža. Gomila mladih, zanesenih revolucionara i intelektualaca koji je spajala jedna velika ideja. Oslobođenje od austro-ugarske vlasti i stvaranje jedne velike južnoslovenske države. I ova misa ovde, to je suština. To nam govori da Principov motiv nije bio samo neki lični čin. Ne, bio je deo nečeg mnogo većeg, šireg, političkog. I već ovde nam je, jasno da priča nije tako jednostavna. Nije sve stalo sa njim i njegovim pištoljem. I to nas vodi na sledeći, dublji nivo cele priče. Jer atentatori, koliko god da su bili odlučni, nisu bili skroz sami u ovome. Postojala je tu neka moćna, skrivena podrška koja je delovala iz senke. A ta podrška stigla je od organizacije sa prilično zlokobnim imenom – Crna ruka. Vidite, ovde stvari postaju stvarno ozbiljne. Zato što ovo više nije priča o zanesenim klincima. Crna ruka je bila tajna organizacija, ali unutar zvanične vojske Kraljevine Srbije. Znači, vojska je umešana. Ovo je super poređenje da se shvati razlik. Imamo, dakle, mladu Boslu, to su bili ti mladi revolucionari, ideolozi, oni su bili, recimo, izvršioci. A sa druge strane, Crna ruka, prava tajna vojna frakcija, hijerarhijski organizovana, oni su bili omogućivači. Jednostavno rečeno, jedni su imali volju, a drugi su im dali sredstva da tu volju ostvare. A kakva su to bila sredstva? Vrlo konkretna, nije tu bilo ničega apstraktnog. Crna ruka im je dala oružje, obezbedili su im obuku za atentat i, možda najvažnije od svega, sredili su im da tajno pređu granicu iz Srbije u Bosnu. Znači, njihova umešanost nije bila samo moralna podrška, bila je direktna, logistička i apsolutno ključna. I sad dolazimo do onog najkrupnijeg pitanja. Ako je tajna organizacija unutar vojske pomogla atentat, šta to znači? Da li je i sama država Srbija kao država stajala iza svega? Da li je ovo bio državni terorizam? Ovo je bukvalno ključno pitanje. Pitanje koje je Austro-Ugarska jedva dočekala da postavi i da ga iskoristi kao povod za rat. Dakle, da li je postojao direktan nalog, da li je neko iz samog vrha vlasti u Beogradu rekao uradite to? I odgovor na to, bar onaj zasnovan na istorijskim dokazima koje imamo, prilično je jednostavan. Uprkos svim optužbama, istragama, pritiscima, do dana današnjeg ne postoji ni jedan jedini direktan dokaz za to. U redu, sad je trenutak da se malo odaljimo, da zoomiramo sa samog atentata na celu sliku, jer koliko god da je taj čin bio dramatičan, on sam po sebi ne bi mogao da izazove svetski rat. To se desilo zato što je Evropa već bila, kao bure baruta, samo je čekala iskru. A koliko je brzo sve planulo, to je tek priča za sebe. Pogledajte samo ove datume. Od atentata do objave rata prošlo je tačno mesec dana. Ali onda, za samo nedelju dana posle toga, bum, sve velike evropske sile su u ratu. Jedan regionalni incident je za treptaj oka postao svetska katastrofa. I sad se pitate, kako tako brzo? Odgovor leži u nečemu što se zove sistem saveza. Evropa je bila isprepletana mrežom ugovora i to je funkcionisalo kao domine.
Austro-Ugarska gurne Srbiju, Rusija kao zaštitnik Srbije se mobiliše, Nemačka, saveznik Austro-Ugarske, uskače, Francuska, saveznik Rusije, mora da reaguje i na kraju se i Velika Britanija uključuje. Jedan po jedan svi su popadali u rat. I tako se vraćamo na ono naše početno pitanje, ko je kriv? I mislim da je sad već prilično jasno, zar ne? Nema tu jednostavnog odgovora. Ne može se prstom upreti u jednog čoveka, jednu grupu ili jednu državu. Odgovornost je, razmazana na sve strane. Ajde da probamo da sumiramo te slojeve odgovornosti. Imamo, kao prvo, direktan čin atentatora Gavrila Principa. Onda imamo mrežu, Crnu ruku, koja je sve to logistički omogućila. Zatim Austro-Ugarsku, koja je ceo događaj iskoristila kao savršen izgovor da napadne Srbiju. I konačno, onaj najveći sloj, ceo evropski sistem saveza i nabujalog nacionalizma, koji je samo čekao da eksplodira. Na kraju krajeva, mislim da ova rečenica savršeno sažima sve. Atentat nije bio neki izolovani incident sa jednim uzrokom. Bio je to zapravo rezultat neverovatno složenog spleta faktora. I lokalnih, balkanskih i onih mnogo većih međunarodnih. Prava paukova mreža. I za kraj ostaje nam jedno, prilično provokativno pitanje za razmišljanje. Ako je Evropa zaista bila bure baruta, koliko je onda sam sarajevski atentat bio pitan? Da se nije desio taj pucanj, da li bi neka druga, bilo koja druga iskra na nekom drugom mestu zapalila isti taj požar? Drugim rečima, da li je rat svakako bio neizbežan, a atentat samo zgodan izgovor?